Federalna služba bezbednosti Ruske federacije, FSB, uhapsila je nekoliko ljudi koji su radili u nacionalnoj odbrambenoj industriji zbog navodnog davanja tajnih dokumenata Ukrajini. Tokom akcije hapšenja, operativci FSB-a zaplenili su više od 4 kg eksploziva, 4 detonatora, projektnu dokumentaciju i nekoliko vojnih predmeta, kao i 150.000 dolara, saopštila je agencija, ne navodeći druge detalje.